fake slike. Znači, ljudi, počeli su mi ljudi na Instagramu slati gole slike od Bixi. Ja želim ovim putem da stanem na njenu stranu, ja sam siguran da je to fake, da su to fake slike. Znači, brate, ja ulazim na Instagram i ulazim u requestove i vidim, brate, ljudi mi šalju ono, send the photo, ono, na, kao jednom da pogledaš. Ja gledam te slike, ono Bixi gola, mislim da su to fake slike, tako da, eto, ovaj, nemojte ljudi to da radite, stvarno. Zamislite, za vašom sestrom neko tako stavlja slike, nije lepo, iskreno. Tako da, mislim da...